Dobrodošli u moj YouTube kanal. Svima vama koji mislite da ćete ovdje nešto pametno čuti, odmah bježite odavde. Samo ćete čuti naklapanje jedne starije gospođe i njene iskustva. Ali ako mislite da iz njenog iskustva može nešto se nauči pametno, to ne mora baš pametno, ali eto, ako uopšte možete nešto da naučite, sedite ovdje, slušajte još jedno 20 minuta, možda ćemo da pričamo o nečemu što vas zanima. Dobila sam puno pitanja vezanih za brak. I ovaj vlog će se zvati Brak i kako ga sačuvati. Našli ste kome da postavljate to pitanje, meni je to fascinantno. Obzirom na to da sam ja jednom razvedena žene, u drugom sam za sada srećnom braku. Pa kako ovo ide, vrlo sam zadovoljna, znaš, stvarno mi je muženja top. Aj prvo da mistifikujemo instituciju braka. Mislim da svi kada se zaljubljujemo, mislim, pričamo o ženama, ne pričamo naravno o muškarcima, jer muškarci se zaljubljuju na jedan potpuno drugačiji i čini mi se mnogo temeljniji način. I Samo da prodamo nekog vožđa. I... Realno. Ovo ostaje u vlogu, ne zanima. Pa normalno, a jo. Pa nije prikuda. Jel da? Znači, ako imate staru gvožđe, izvacite. Javite nam se ovdje, da. Sve u svemu, pre nego što sam se udala, nikad nisam od onih žena koje su sanjale o venčanici, o tome kako će da izgleda svadba, o detaljima, to me uopšte nikad nije zanimalo, nije mi to bio smisao venčanja. Htjela bih prvo da naglasim da moj model koji prepisujem u svom životu su naravno moji roditelji, jer svako od nas zapravo negde dugoročno prepisuje model koji je gledao u svojoj porodici. Moji roditelji su u braku 46 godina, evo sad će biti ove godine 1. maja. I ne mogu ja da kažem da su u srećnom braku, to mogu njih dvoje da kažu, ali 46 godina su sastavili skupa, pri tom je moj tata, moj mami prvi muškarac u životu, u svakom smislu te reči. Mene mama rodila kada imala 20 i po godina, a tata me dobio na ruke kada je na 22. rođendan. Te u tom smislu ja sam kao primer za brak imala dvoje ljudi koji su rasli zajedno. Tih godina kada su se naši roditelji venčavali su se uglavnom mladi, i rasli su i stvarali su život zajedno. Danas to već sve drugačije izgleda, potpuno logično, zato što su nam standardi drugačiji, nametnuto nam je šta bismo trebali da imamo pre nego što se venčamo. Moji roditelji nisu imali ništa. Bili su podstanari, ja kad sam se rodila, živjeli su u jednoj sobici kod tetke Ljube i pre toga još negde u jednoj. I onda je moj tata dobio od vojske stan od 42 kvadrata na 8. spratu bez terase. Zvali smo ga Golubarnik i ja sam u tom stanu sa svojom porodicom živjela do svoje 18. godine. Narodni heroja na Novom Beogradu. Tako da moj primer o braku i o tome kako brak treba da izgleda je u današnjim vremenima, sa stanovišta današnjeg vremena, nažalost, potpuno pogrešan. Jer su moji roditelji imali stav prema braku, sve zajedno, imamo zajednički novčanik, sa decom smo uvek zajedno, uvek smo nas dvoje zajedno, nikad moj tata nije išao sa drugarima u kafanu, a mama se odvajala. Znači, njih dvoje su, zvali su i Guto i Mato, ono, u porodici, interno, zato što su stalno bili zajedno. Moji roditelji su bili pušači, 45 godina su bili pušači. I moj tata je dve cigarete palio. Čak i kad ode na posao, onda pali mahinalno dve cigarete za Rosu i za njega. Moja mama se zove Rosa. I ja sam gledala u svojoj kući nešto što se zove u svemu smo zajedno. Znači, nema tvoje moja primanja, nema crnog fonda. Moj tata meni objašnjavao kako su njegovi drugari na poslu mu objašnjavali kako imaju crni fond za kafanu, kriju pare od žene, od plate, jedan deo sklanjuju da bi mogli da potrošu u kafani. Moj čale kaže, kakvi ste vi muškarci, čoče, a moj ženi kaže, me ženo da uzimam sad pare toliko i toliko, odoh u kafanu s drugarima, mislim. Ne vidim kakav je to brak gde neko od nekoga treba nešto da krije. Moja mama nikad nije kupila cipele ili neku garderobu da moj tata ne sazna. Znaš, ona ima žena koja su u fazonu, ja bila sam u šopingu, dajte sklonim ovo da samo ne vidi da sam kupila.
ja sam rasla u takvoj familiji. Sećam se da smo imali jedan ćup iznad televizora u kome su stajale pare i svi smo znali u porodici da te pare stoje tu i kad ideš u prodavnicu, ideš, uzmeš iz ćupa pare i kupiš šta ti treba u prodavnici, to je to. Moj tata čak nije ni znao kolika mu je plata, jer je mama baratala platama, bili su naravno ovlašćeni jedno drugome na račune, i mama je plaćala račune, mama je znala kolika je tatina plata, jer kad stigne tatina plata, ona od toga plati naravno prvo sve državi što treba, oni su iz tog vaspitanja. Znači, Infostan, struje, ovo sve, krediti, ako su imali nešto, e, tek posle toga ovi. E, iz takvog vaspitanja, iz takvog braka, gde moji roditelji plešu zajedno na svim slavljima i su zajedno i tako dalje, dolazim u jedno vreme kada treba da se udam, gde je sve drugačije. Gde je potpuno legitimno da se udaješ iz interesa ili da se ženiš iz interesa, gde je potpuno legitimno da lažeš svoju ženu, da je kradeš ili svog muža, znači obostrano, gde je potpuno u redu da imaš online ljubavnicu ili ljubavnika, gde... To je u najboljem slučaju, da. I meni je to, prilično sam nesnađena u tome, moram da priznam, u ovim vremenima, u tom smislu, jer sam ja analogni tip. Sve je trenutno digitalno, ja sam analogna u fulu. Znači, da nemam ovog mog mlađehnog muža, bila bi duduk totalni, ne znam da li bih mail znala da pošaljem, da vraj, toliko bih znala, ali sve ovo drugo, znači, da nemam njega, ono, i dalje bih zvala autobusku stanicu da pitam kad ima, ono, autobus, ili kad dolazi da autobus, ne bi znala da postoji online. Bas i uđeš i piše ti sve. Eto, toliko sam, toliko sam analogna. Te u tom smislu mislim da su se uslovi za brak drastično promenili u poslednjih 30-40 godina. Šta to znači? To znači da je bilo pogrešno i ono vreme što je jedan ogroman broj žena da ne bi bile razvedene, trpeo, znači, ili muškaraca, nije bitno, supružnika, trpeli su jedni druge jer je bilo potpuno normalno trpeti, mislim da trpno stanje nije zdravo. I kao, vrlo malo je bilo razvoda tada, ko je bio tada razveden, to je za mene, u današnje vremena kada gledam, kada vidim neku ženicu koja je bila razvedena 70. godina, to je bila ozbiljna hrabrost u to vreme. Dolazimo do toga da je danas venčati se i razvesti se kao reći dobar dan. Ne znam šta je ispravnije. Da li je ispravnije... Mislim da nije ispravno trpeti nekoga i trpeti jedan loš odnos, jer mislim da su deca u braku jedino srećna koji imaju srećne roditelje. Oba roditelja, ne ni majku ili oca, nego oba roditelja koji su srećni. I mislim da jedan ogroman broj dece iz brakova koji su ostali sačuvani radi dece, proklinju svoje roditelje što se nikad nisu razveli, jer ih je to kasnije oblikovalo na jedan potpuno pogrešan način. I sad dolazimo u neka nova vremena gde, kažem, je legitimno lagati i udavati se zato što može da ti obezbedi pristojan život. Nema veze što tamo juri sojke po splavovima, sve ću da istrpim, samo da imam nove Gucci cipele. Gde je potpuno legitimno da imaš paralelan život. Gde nekako to meni sve ne funkcioniše u mojoj glavi i u praksi. Ne bih da pričam o svom prvom braku, jer ne želim da na taj način prosto govorim o bilo kome. To je za mene pase, ali mogu da pričam o ovom iskustvu šta mislim da ne treba raditi ako želite da budete srećni i zadovoljni u braku. Na prvom mestu mislim da je jako važno, izuzetno važno, da svog budućeg supružnika dobro upoznate. Da ga vidite u svim mogućim situacijama i da mu date sve moguće šanse da zabrlja koliko god je to moguće, da vidite da li vi možete to što on brlja da podnesete i da li je za vas su njegove vrline uvek iznad mana. Mislim da treba da živite sa čovekom s kojim želite da se, za koga želite se udate. Zašto? Zato što
bračni odnos i zajednički život nemaju nikakve veze sa zabavljanjem. Vi kad se s nekim zabavljate, vama mama kod kuće pere, pegla, kuva, a kada živite sa nekim, delite račune za struju, da li sam zaradio za cipele, da li sam zaradio za kredit, da li sam zaradio da platim SBB, da, mislim, u braku dolazi, delite ne samo seks, strast, ludilo, ljubav, nego delite i ozbiljne probleme. I tu se najveći broj brakova vrlo često i raspadne. Zato što u jednom trenutku, kada delite jedan ogroman broj problema, koji su potpuno normalni životni problemi, gubi se nešto što se popularno zove strast. I tada se dešava da se žene okreću najčešće internetu i porukama nekih nepoznatih ljudi, pa ulaze u neke veze, tripuju se da taj neki je 1000 puta bolji od njihovog trenutnog muža, ili muškarci nalaze ljubavnice sa kojima imaju tu strast koja im toliko fali u porodici, jer kad dođu kući razmišljaju samo da li je dete jelo, da li je žena platila struju, da li si, ko će da ga vozi sad na trening i tako dalje. I tu već vi nemate vremena da razmenjujete onu početnu strast sa svojom suprugom. E, to je izuzetno važno da osvestite. Strast u braku mora da se neguje. Ne dolazi spontano. Zato što vas preplavljuje život koji morate da vodite, jer sad postoji neki drugi prioriteti koji se zovu deca i briga o njima. I znači, za tu strast morate da imate izuzetno bliskog partnera. Da imate partnera koji će i u svim tim problemima umeti da se malo našali, da vas malo zavede, da vas malo pipne u kuhinji dok vi kuvate ručak. Da, mislim, to su situacije gde se u braku budi strast. Nema krišan kresanja na stepenicama ili u hotelskoj sobi. To se radi s ljubavnicama. I vrlo često muškarci koji ostave svoju ženu zbog te strasti sa ljubavnicom, pa ožene ljubavnicu shvate da su ponovo dobili ženu. I posle 3 meseca kad dobiju dete nema više strasti ljubavničke. Najčešće. Bitno je da postoji ljubav. Jer je strast nešto što vrlo brzo prođe. I mora da se neguje i da se budi. Konkretno, ja mogu da kažem da sa svojim suprugom sadašnjim imam jedan vrlo blizak odnos. Nas dvoje umemo o problemima da pričamo na jedan duhovit način. Umemo da se isplačemo, ja na njegovom ramenu, on na mom. Ume da me uteši kad mi je to potrebno i kad nemam problem, jer žene, vrlo često o tome smo već pričali, imaju one iracionalne probleme, ne mogu više. To je kad nam ono rade hormoni i tako dalje. I moj muž je razumeo da je meni u tom trenutku potrebno samo da me zarli i kaže ljubavi, bit će sve okej, šta je najgore što može da se desi. Ja sam razumela da moj muž kad se učuti da treba da ga pustim da kontemplira neko svoje trenutno zbunjeno ili kakvo god osjećanje, da mora odigra neku igricu, da mora da sedi u studiju, da svira gitaru i ne sedim mu na kičmi što nisi došao, nismo se videli toliko i toliko, znaš, ja sam bila tu. Nisam ljubomorna na njegovo slobodno vreme. Znači, prva stvar je da dobro upoznate svog partnera i da ga ne idealizujete. Znači, kad već pričamo o braku koji bi trebalo... Znači, šta je baza za dobar i dugotrajan brak? Po mom ličnom mišljenju, što mislim u nekom drugom iskustvu može se pokaže i potpuno drugačije. Znači, pod broj 1 da ga dobro upoznate, da ga ne idealizujete. Pod broj 2 da ne očekujete da će da se promeni kada se udate ili se oženite. Ljudi se ne menjaju, ljudi umeju samo da se prilagođavaju, ali kada tad iz njih izbije ono što je njihova suštinska priroda i njihova baza. To prosto mora da se desi. Prema tome, trebalo bi da vas partner voli onakve kakvi jeste i da ne očekuje od vas da ćete se vi volšebno promeniti i sve svoje osobine promeniti zato što ste se udali ili oženili. Muškarci se neće smirivati u kući zato što su dobili ženu i decu, a u vezi su igram, pevam, zlo ne mislim, svako veče. Kao što se žene neće postati fantastične domaćice u kući i brižne majke, ako su pre toga bile okupljene samo svojim spoljašnjim izgledom, to da li su kupile najnoviju torbu i koji ljubavi si kupio auto. To se ne menja. Treća stvar koja mislim da je izuzetno važna za brak jeste bliskost. A to je da šta suštinski blisko znači?
To znači da sa nekim u najglupim situacijama možete da se smete do iznemoglosti. Moj muž i ja smo imali takvih situacija beskrajno mnogo. Bliskost znači da imate, da nekoga dovoljno volite, da kad ga vidite najružnijeg, najmučnijeg, u najgorim problemima, kad je na kolenima, kada mu nije do života, da ga tad najviše volite. To je bliskost. I da on ima poverenje u vas, da može da vam se potpuno otkrije i da vam kaže svoje najveće strahove i da vi to njemu uzvratite. Mislim da je izuzetno teško priznati da si nemoćan, ali, kako kažu jel, psihijatri i psiholozi, da je priznanje i verbalizacija problema na pola rešen problem. Ono što takođe mislim da je važno za brak, to je ono što smo, o čemu sam malo pričala, to je podgrevanje strasti i osvešćivanje toga da ne možemo imati seks svako veče, jer od trenutnih životnih problema naprosto, mislim, nemate ni vremena, padnete u krevet mrtvi. Ne brojite dane, znaš kad smo poslednji put, ali isto tako ne možete ni da ta pauza seksualna traje 3 meseca. Ja ne razumem koncept braka gde ljudi ne pipnu jedno drugo godinama. Ja to, izvinite, ali zaista ne razumem, jer mislim da je ta vrsta intime izuzetno važna za dobar muško-ženski odnos. I ono što mislim da je svakako izuzetno važno, to je da osvestite to da starite. I muškarci i žene. I da ne postajete lepši. Da se vaš odnos mora menjati. Da u jednom trenutku nećete više moći da delite, kako bih rekla, morate da delite starenje zajedno. Morate da osvestite to da će vam se stvarati stomak, dobijat ćete guzove, muškarci će ćelaviti, ne svi, ali jedan veliki broj, dobijat ćete bore. I lepota svega onoga što sam prethodno navela kao osnovu za dobar brak, lepota jednog divnog odnosa dobrog između muškarca i žene je to što ljudi koji se iskreno vole, koji su dugo zajedno i kad imaju 70-80 godina dok se gledaju i dalje jedno drugom vide onu osobu s početka veze. Takvi se vide. Takođe mislim da je izuzetno važno da se dodirujete. Toliko mi je bilo lepo, par puta smo vaš suprug i ja sedeli u auto i stojimo ovako na semaforu i vidimo baku i deku koji se, on ju drži za ruku i ovako je poljubi tu u slepočnicu, to je tako lepa slika za mene, zato što ta vrsta bliskosti, ta vrsta nežnosti i pažnje u tim godinama je toliko dragocena. Deca su tema posebna i mislim da je takođe za jedan dobar brak važno da se slažete u vaspitanju svoje dece i da ste vas dvoje jedan front čvrst u svakom trenutku, jer ćete se češće posvađati zbog svoje dece nego zbog vaših nekih intimnih problema. I zato u svakom trenutku morate biti zajedno u svemu, čak i kad grešite, čak i kad mislite da ovaj vaš supružnik greši u tome što je izribao vaše dete u nečemu, ostanite uz njega, pa tek kad dete nije tu, recite, ti bre normalan, mislim, šta ti je čoveče? Ali budite uz njega, jer su deca namazane životinje koje kad vide pukotinu između vas dvoje direktno se tu uvlače. Deca su mala sebična stvorenca koja gledaju najviše sebi da ugode, odmah da se razumemo. Mi ih volimo najviše na svetu, dali bi im oko 100 litara krvi, sve bi smo im dali. Ali je suština da deca dok ne dođu u adolescenciju ili čak dok ne dobiju svoje potomstvo, zapravo ne cene roditelje kao živa i emotivna bića, samo ih vide kao osobe koje im obezbeđuju ono što je njima potrebno. Zadovoljavaju njihove potrebe. Dobar brak i savršen brak ne postoji. Postoji samo brak na kome se radi. Postoje samo ljudi koji žele da upoznaju jedni druge i nemaju s tim nikakav problem. Nemaju problem sa prošlošću onog drugog.
Postoje samo ljudi koji su iskreni u tom svom odnosu i oni koji su potpuno zatvoreni i žele sebe da predstave u nekom drugom svetlu, čak i u braku. E, u tom slučaju mislim da se brakovi lome kao staklo. Želim vam puno sreće, jer za dobar brak danas je pored svega potrebno i mnogo sreće i, kažem, mnogo rada. Želim vam da budete zadovoljni prvo sobom i da otvorite četvore oči, vodite račun ako vam pravi decu i s kim pravite decu, to je izuzetno važno, jer koliko god da su naša deca naša naj, mislim, moja ćerka je za mene najostvarenje svih mojih snova, ja sam bila najsrećnija osoba kada sam bila u drugom stanju i kada sam je rodila i sada sam najsrećnija osoba što imam, ali ima toliko stvari koje me žuljaju, a imaju veze s tim što sam izabrala pogrešnog partnera s kojim sam je napravila. Ali uprkos svemu, tu grešku bih i sada ponovila da bih imala nju. Bez obzira na to, vodite računa zato što naša deca nisu kriva, naša deca nas nisu birala, mi smo birali, odnosno mi smo pravili njih. Kažem, želim vam puno sreće, želim vam da volite jedni druge što je duže moguće, da se poštujete, da se osjećate, da vam porodica bude mesto gde se osjećate najudobnije, najsigurnije i najsrećnije. Ja imam jednog prijatelja koji, nažalost, kaže: ma, drugarice, bre, mogu u kući ko pod vodom 2 minuta i samo bežim. To je tragično i tužno. Želim vam da ne osjećate to. Želim da se u svojoj kući osjećate najbolje i najprimerenije. Da li je brak u pitanju ili vanbračna veza, kako god. Sve vas volim. Ako imate nekih interesantnih pitanja, postavljajte ih. Trudit ćemo se na sva da odgovorimo.